Ličković i Terze, radosne vesti, a moj gost, kao što sam već i najavila, jeste Nikola Tomić, brat od Matore. Nikola, dobroveče, kako si mi? Dobroveče, Anastasija, hvala na pozivu, dobroveče svim gledalcima, odlično sam, hvala na pitanje. Drago mi je što to čujem. Ti i Matora ste jako bliski, zapravo tvoj otac i od Matore otac su rođena braća. Rođena braća, da. Da, rođena braća. Zapravo moji roditelji kada su umrli, Jovanin i otac i majka su preuzeli apsolutno svaku ulogu roditelja, zapravo mojih. U tvom životu. U mom životu, da. I dan danas su tu apsolutno kao roditelji, da ne razdvajaju me ni od Jovane ni od Zorana. I vidi se negde ta vaša bliskost i Jovana obožava tvoju ćerkicu. Kad god je neki rođendan ili slava, kad stigne čestitka od tvoje ćerkice, ona se sva raznježi i rasplače. Da, da, pa tako je, da. Kako ste vi porodično, pošto znam da si u sve upućen, blizak si sa čitavom porodicom, zapravo vi ste porodica, kako ste vi od samog starta, kada je ona odlučila da uđe u ozbiljnu vezu sa Anitom, pa kada je dolazilo do situacije da će da prevagne i da napravi venčanje, da uđe u brak sa Anitom, ajmo da krenemo od početka, da bismo došli do aktuelnih događanja. Kakve situacije su se odigravale u vašem porodičnom domu? Pa znaš kako, bilo je svačega, znaš, strici, strine i dan danas zapravo ne prihvataju celu tu priču, znaš, pogotovo sad, ovo sve što je se izdešavalo zapravo, tek ono, su u fazonu da su bili u pravu, apsolutno za sve što su Jovani govorili pri ulazku u vezu sa Anitom i celog venčanja. Ja sam tu bio zapravo neka tampon zona, da kažem. Ti si smirivao strasti. Pa smirivao sam strasti, zapravo, da. Znaš. Jer ja malo drugačije gledam, oni gledaju kao roditelje, gledam kao brat, kao neko ko ima svoj život, tako da smatram da i Jovana ima svoj život, da ima dovoljno godina da samo upravlja svojim životom. Oni kao roditelji to gledaju drugačije. Ne razumijem i njih, kad gledam sa strane roditelja, ja kao roditelj, da su neke te situacije sa mojim detetom u pitanju, verovatno bi drugačije razmišljao, ali kao brat opet sam pustio Jovanu da nikad nisam želeo nešto sada i preterano pričam kada je njen život u pitanju. Mogu da joj dam neki savjet, ali nikad nisam bio uporan u tome da istrajem da ona mora da posluša moj savjet. Moje je bilo kao brat sestri da joj kažem moje neko mišljenje, a sad ali će ona da posluša to, nikad se nisam ni nešto preterano trudio da mora da posluša jednostavno, jer ima svoj život i to je to. Matorini roditelji su svakako upoznati sa njenom seksualnom orijentacijom, ali ovo je zaista bio korak i level viši u čitavoj priči. Ući sa nekim u brak nije mala stvar, pogotovo ovde na Balkanu. To je zaista bio bum, to je medijski bilo jako, jako propraćeno. Koje su neke njihove najveće sumnje, strahovi za koje, kako si u startu rekao, su se negde kasnije ispostavili kao opravdani? Šta su oni njoj govorili? Pa, znaš kako, oni, iskreno ti kažem, prvo nisu uopšte za celu tu gej priču. Iskreno ti kažem. I od samog početka i pre Anite, znaš i sama, da je Jovana imala dosta partnerki, znaš. I sad ona to nije ispoljavala u nekom detinjstvu rano. Znači, to je zapravo počelo pre možda nekih 10-15 godina. Znači, da je ona... Ona je kao dete gajila afinitete samo prema muškarcima, gde je naknadno zapravo se okrenula i prema ženama i prema muškarcima. Sad očigledno da ona više privlači žene nego muškarce i samim tim je i ulazila u veze sa ženama. A što se Anite lično tiče... Šta su konkretno rekli vezano za tu priču? E, mama, tata, ja ulazim u brak sa Anitom. I šta oni kažu u tom trenutku? Ma nikako, bre, nipošto. Znači, to je bilo ono, znači, apsolutno da je se odreknu u neku ruku. Bilo je ili mi ili ona? Pa, ili mi ili ona, da. Ali su, znaš, vremenom kako je vreme odmicalo, kako sam ja tu, da kažem, malo i kroz neku priču,
sa njima koliko toliko su popuštali, mada su i oni svjesni da ne mogu oni to da promene ništa. Njihovo je da kao roditelji treba da iskažu svoje osjećanje i svoje mišljenje, ali opet kažem, Jovan ima dovoljno godina da će ona, kao i sve u životu što je radila apsolutno na svoju ruku, da nikoga nije slušala nego samu sebe i jednostavno to je tako i tako će biti uvek. Jer ona je tvrdoglava izuzetno. Koje su vaše porodične strepnje bile pre nego što ste saznali da je došlo do one situacije sa Mateom? Pa šta znam, znaš, nismo mi sad nešto mnogo u principu sumnjali o Anitu. I ja sam imao u glavi da može da dođe do neke sad prevare, ne znam ni ja. Ali iskreno ti kažem, očekivao sam prema te, znači, očekivao sam da će bude muškarac u pitanju. I kad se potegla cela ta priča sa Mateom, ja sam bio, iskreno ti kažem, iznenađen. Baš onako iznenađen, znaš. Računao sam da će to sve nešto kao da se desi kroz par godina i da će biti muškarac u pitanju. Međutim, eto, vidiš, desilo je se drugačije. Desilo se, šta se desilo? Moramo ovako malo retroaktivno da napravimo neku rekapitulaciju. Matora se nalazi onda u jednoj situaciji koju smo svi imali prilike da gledamo. Drama, haos, kako vi ukućani u tom trenutku reagujete? Pa, šta kažu roditelji? Bili smo u pravu, pa p. Znaš, ono, kad kreni taksativno da navode. Šta su tada rekli? Znaš, pa eto, znaš, vidiš, sama je kriva, lepo smo govorili, ne znam nija, ali smo opet, uvijek smo svi bili tu za nju, kao i dan danas. Znaš, pored svega, koliko god ona pravila, ludila i ne znam sad kako, ono, da se izrazim, haos je neki od svog života, zapravo, mi ćemo da trpimo sve uz nju i bit ćemo uvijek uz nju. Znaš, kao i sad kroz sve ovo što prolazi. I sada je se opet potegla neka priča, nešto. Sad je svašta nešto poteglo, ali dolazimo do momenta da ulazi Anđelo i da jako brzo nakon njegovog ulaska upravo Anita i Anđelo ulaze u ljubavnu vezu i u romansu. Kako ste gledali na sve to? Pa, pazi sad, ja ću malo da pričam. Mogu vam iz mog nekog sad baš uga, ne kao generalno porodično, iz mog. Zato što znam da Anđelo i ona se družili. Znaš, meni je više bilo to nekako, mene je lično zabolelo, što znam da su bili prijatelji, da su bili drugari. Anđelo je dolazio kod moje Dunje na rođendan pretprošle godine. Sve je cvetalo, sve je bilo super. Mislim, pored toliko devojaka ti ulaziš i direktno da gledaš kako ćeš Anitu da odvojiš. E pa tu su njihovi sukobi. Anđelo negde umanjuje tu vrstu, zapravo čitavo njihovo prijateljstvo. On to predstavlja negde više onako banalno. Da, znali smo se, ali nismo baš toliko bili bliski. Jesmo, ali nismo. A Matora tu u peni ulazi u crveno i objašnjava upravo da su oni imali jako blizak odnos. Evo ja, znači ja opet kažem ono šta je bilo. Znači, ako ono, Anđelo je bio jedan od odabranih koji su došli kod moje Dunje, recimo, na rođendan. Jovana je rekla, ja mogu da pozovem par prijatelja svojih, znači onda kapiram ako mi kaže par prijatelja da je to krug najbliži prijatelj. I Anđelo se našao u tom užem krugu. Anđelo, Šebez, kuma Tamara, slagaću te sad već. Dobro, sad i da ne navodimo ljude koji nisu u realitiju. Znači, neki uži krug od nekoliko ljudi, među njima je bio i Anđelo. Znači, onda je meni sve to neko bilo čudno. Čekaj bre, kako čovek ulazi, umjesto da uđe kao prijatelj, ono ti direktno, ono, na njenu, ne znam, ženu udara. Što mi malo nije bilo onako normalno, ali otkud znam, da li su oni vremenom da su između njih dvoje zahladneli odnosi prijateljski ili to već ne znam, ali da je bio prijatelj, jeste. Dolazilo je i u nekoj prošlosti do takvih nekih sličnih situacija, ponovila se situacija opet. E sada, da li si ti kao njen brat možda u tom druženju, dok su bili baš dobri, negde primetio da to i nije tako pravo iskreno prijateljstvo? Pa, znaš kako, nisam mnogo vremena provodio sa njima sad da ja kažem. Ja sam više kao Jovanin brat,
gledao tu da ispoštujem. Ako je neko njen prijatelj, njega smatram i za svog prijatelja. Ne moramo mi da se družimo, ali bar dok smo tu zajedno, gledam da apsolutno se ophodim prema njemu kao i Jovana. A sad između njih lično, znaš, da li je to bilo prijateljstvo lažno ili pravo, to već ne znam da ti kažem. Mada generalno, znaš, u tim nekim krugovima ima dosta lažnih prijateljstava. Kao na primjer koja? Koja su nama interesantna, ova javna? Pa pazi, ima mnogo. Ja ono, znaš, sad i ne mogu ono to toliko sad da ti preciziram tačno, ali generalno, pogotovo u tom reality svetu, pa svi su tu nešto uzajemno. Ti meni trebaš za ovo, ja tebi trebam za ovo. Dokle god traje, traje, kad ne treba, pljujemo jedno po drugom i kao, eto, to je to. Znaš, to meni nije okej, ali ajde. Kako si ti i generalno vaša porodica doživeli funkcionisanje matore Anite s obzirom da postoje razne špekulacije da ona sa njom bila zbog interesa? Kako ste vi na to gledali unutar porodice i šta vi možete da kažete na tu temu? Ti i tvoj. Šta ste vi primetili? Pa mislim, znaš šta, Jovana je apsolutno se ophodila prema Niti kao i prema svakoj partnerki pre Anite. Znači, galantna je bila uvek, pokloni, ne znam, putovanja, letovanja, zimovanja, ne znam, ni ja, garderoba, znaš. Tako da ništa sad nije nešto bilo preterano drugačije nego recimo dok je bila sa Sanjom ili sa, ne znam, nija. Nekom drugom devojkom, da. Znaš, sad opet uhvatio sam se za Sanju jer ono, neko je to najduže trajalo. A i meni je Sanja izuzetno cool i posle svega što je bilo, ja nemam ni jednu lošu, kažem, za devojku, znaš. Dobro, interesantno. Poslednje neke rasprave koje se događaju upravo između Anđela, Anite i Matore, kako gledaš na to? Šta imaš da kažeš na tu temu? Oni su stalno nešto, izvini što te prekidam, borba prsa u prsa, pošto Matora tu zauzima ulogu muškarca i stalno postoji neko nadmetanje između nje i Anđela, pa šta si ti zaradio, šta ti imaš, pa da li ti imaš neke komplekse, uvek mi skidaš devojku koju imam i tako dalje i tako bliže, već si sve sam ispratio, pa me zanima tvoje mišljenje na tu temu. Pa, znaš šta, ja sve mislim da oni ipak imaju nešto od spolja. Čim je to tolika netrpeljivost, znaš? Nije to samo da kažem unutar realitija. Mislim da to nešto vuče i od ranije, očigledno. Čim je i Anđel ušao i direktno odabrao Anitu, znaš? Tako da mislim da je on nešto teo i oni da vrati 100%. Sad šta, da li ona kriva, da li nije, to stvarno ne znam. Ali, pa, ili lično ti kažem, mislio sam da će stati sve. Posle nove godine, kada smo mi ušli za novu godinu, kada smo joj opet skrenuli pažnju da smo tu, da smo uz nju, da treba da prekine sa svim, da ne treba da obraća pažnju na Anitu i na Anđela, ja sam iskreno mislio da će sve stati. Međutim, ne znam, vidim da je nešto ponovo postalo turbulentno između njih. Ne znam, mislim da bi Jovana, ja kad bi mogao sad opet da je vidim, rekao bi, aj bre više batali celu priču. Znači, bilo prošlo, ono, nema šta ti više da gledaš sad. Ne znam, to je neka sujeta, neka nešto, ne znam kako da nazovem opet. A da li postoji neki prljav veš za koji mi još uvek nismo saznali kada su u pitanju Anita i Matora? Pa sve je moguće. Ne znam ni ja, iskreno ti kažem. Ne znam ni ja, sam Anitu video 5-6 puta, dolazila je sa Aleksejem, su dolazile i ona kod mene na posao. Šta znam, nismo ni imali neku komunikaciju sad preteranu. Znaš, niti je ona nešto sad želela preterano da priča. Opet ja sam i dosta stariji od nje, da ja sad tu namećem neku svoju priču. Šta znam, gledao sam da ispuštujem kao Jovanin brat. Ono, eto, sa Aleksejem, ono, smo se tu igrali, ne znam, Dunja moja je bila isto sa njim. Šta mogu da kažem, eto, ne znam, da smo više mi obraćali pažnje na Alekseja, recimo, nego Anita.
iskreno. Interesantno. Eto to, da kažem nešto što je meni onako... A šta sad to znači kad ti to kažeš? Da ona nije adekvatno vodila računa o njemu ili... Pa u onim situacijama u kojim sam ja video ovaj bio, nije. Iz mog nekog... Ako možeš da nam obrazložiš, šta to znači nije? Pa čekaj bre, ono naš, ako sedimo u kafiću, je razumeš, znači da mi svi jurcamo za detetom, a da je tebi bitno da, ne znam, da ga slikaš i da sve to kačeš na Instagram. I to je to. Znači ja, Jovana, ne znam, tu moje kolege, znači da svi trčimo za detetom, a da ti u principu gledaš samo u telefon i kao te da. Što ne znači sad, znaš, da me opet ne želim da se izvuče iz konteksta i da neko sad opet kaže da ja mislim da je ona loša majka, ali po onome što sam video, znaš, mislim da nije zainteresovana toliko. Ovih dana izlazi prlja veš na površinu u Beloj kući, evo ti jedan od naslova, kaže ti si terala Alekseja da ti na snimku govori kako nema oca. Matora nastavila sa iznošenjem prljavog veša, otkrila da će sve poruke njene majke pokazati, pa šokirala. Tebi je preči Anđelov, pa tri tačkice. Pa moguće. Šta moguće? Pa, da li ti se žalila u čitavoj toj priči ili da li ti je kao sestra da li je pričala zapravo sa tobom da Anita na taj način snima svoje dete? Pa ne, to ne znam, znaš, nikad mi nije spominjala to. Više mi je pričala eto da Anita ume da bude izuzetno histerična i ljubomorna. Ljubomorna? Da. Izuzetno ljubomorna zapravo. Interesantno, tek smo otpočeli ovu temu i zagolicali maštu, nastavit ćemo dalje u istom ritmu, a do tada brzo uzimajte telefone u ruke 0677 300 300, zovite nas, idemo odmah na drugi highlight i opšti haos, u njemu su Janjuš i Aneli.